Jeste kolekcionari, dobrodošli u novo Match Attacks otvaranje. Ispala je knjiga naša Match Attacks na samo jedno slovo, ostala je samo jedna jedina kutija, samo jedno jedino pakovanje, Commanders Megatin u kojoj se nalaze, sad ću da vam kažem, ovo je prvi Šule, Marquinhos, Van Dijk i Ridiger. Oni su samo ostali neotvoreni, oni su samo ostali u ovoj konzervi, njih ćemo dobiti sada i nadam se neke druge kartice, a pored toga imamo i dva obična pakovanja jer sam ispucao i sva pakovanja. Ako vam se sviđa Match Attacks, skupljate ga, želite da ga imate, javite se, imam, pa sad ja mislim malo je reći 800 duplikata, znači ovo je sve puno, ovdje imaju dva špila, ovdje imaju dva špila, ovdje imaju dva špila i ovdje imaju tri špila, znači sve ovo puno Match Attacks duplikata, fali mi limited edition, fali mi heritage, ako imate menjamo se, ako nemate prodajem, daily, menjam za druge kolekcije, za druge kesice, da otvaram nešto drugo, a vama dajem brdo Match Attacksa. Tako da idemo na otvaranje, odmah ćemo početi sa ovim Megatinom. Jako su lepe ove limenke, fine kolekcije jer ono imaš tu nešto, neki srž da skupiš, međutim iskreno jako je skupo, ovo sam gurno baš puno para, znači sigurno preko 200 evra za sad. I ono nije za svakoga, nije za svačiji džep nažalost i izuzetno je teško skupiti na kraju, izuzetno. Sam dobio nešto ekstra, nešto specijalno, nešto limited edition, verovatno nisam, ovim Megatinovima se dobijaju one relik kartice, ja ništa nisam dobio, bukvalno samo tri kroma ova šilda, sem toga ništa, aj stavit ću ovdje da se vidi šta otvara. Idemo odmah od prve da vidimo šta ima ovdje, verovatno ništa, ali dobro, ajde da vidimo. Dakle, Match Attacks, Commanders limenka, jedina koju do sada nisam imao i odmah na početku Dalot, da li ga vidite, fino vidite ga, znači Dalot. Onda smo dobili Emerson Royala, ok, lepa kartica, Kamara, Glenn Kamara, uopšte nije loša kartica, aj možda ja moljem ako malo da to podignem da se lepše vidi. Uopšte nije loša kartica, ne znam čak ni da li mi fali, da mi je spisak, 383, fali mi Kamara, odlično, stavit ću ga sa strane, jezda mi stiže ali dobro. Gutirez, ok, Lutarov, sve već viđeno, Miller, ovo je šesti, Sergio Ramos, dijamantska paralela, prelepo, volio bi da je neka retka kartica, ali svakako prelepo, prelepo, Sergio Ramos, dijamantska paralela, ubacujemo ga u album, Mandava, dobro, Niko Schulz, dobro, što je ovo sad na opačke, zato što je ovo heritage kartica, Aleksandar Isak, 17. Aleksandar Isak, 17. Aleksandar Isak, nikako nešto novo. Pa Sever, dobro, Golovin, dobro, Rodriguez, okej, okej Rodriguez, Isa Diop, već smo ga vidjeli, gospodina Diopa, onda Real Madrid grb, lepo, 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 i sad je ovdje sve naopak, okej, Gakpo, Cody Gakpo, duplikatče, Mount, sedmi duplikat, Musiala, on je ovako malo ređi, ali opet okej, Luke Shaw, Winks, inače ne znam zašto, ali nekako mi je mnogo lepše i mnogo se finije prisijavaju ove sličice kartice iz Megatina nego iz obične kesica. Pa da su bolje očuvane. Alan McGregor, 380, ne fali, imamo ga. Pique, smuče mi se kad ga vidim, kao i ovog ovdje Rodrija. Kao i Sanča, ajde sad molim te nešto dobro, dobro, 204, o bog te, dosta smeč viriva s Tylerima i Lukas Fabijanski, okej, ovo je zapravo lepa i redka kartica, prelepa kartica, odlično, dugo mi je falio. I sad imamo, aha, još običnih, pa onda idemo na ove specijalne, vjerojatno ništa nisam dobio, vjerojatno smeć je neko kao i uvek. 308, Adan, njega smo često dobili u posljednje vreme, a Cerbi, 354, njega smo dobili dosta, Tomori također. Palmer Next Gen imam, naravno da je Next Gen koga imam. Onda Legend Schmeichel imam, naravno da je nije ona jedna koja mi fali, nego ona koju imam. I, jel moguće sam dobio dva Next Gena, Tavares. Ova mi zapravo ne fali. Ova mi zapravo ne fali, imam i Tavaresa, ja ne verujem, 391. Imam i Tavaresa, ljudi moji, ja ne znam što da vam kažem. Znači ja sam otvorio sve ovo da bi dobio bukvalno jednu karticu koju nemam i jednog Ramosa paralelom. Znači, dobro, dobro, neću još komentarisati, ok, to je sve sreće u kartama, jel tako? Sreće je u kartama, a u kartama nema sreće, karte su ove kocka, bok te, teška. Matip, Joel Matip, dobro, Matip, evo jedna dimanska paralela, upucat ću se. Zičenko, dobro, Vlahović, Duško Dule, Dušane, dobro, Duškovo Dušane. Ja mi izdijem 7 grbova Sosjedada, Musiala, dijamantska paralela, nemam ga, lepo, lepo, izgleda ovo ja samo kupujem zbog dijamantskih paralela, majke mi.
Orba, ništa ne dobijam, samo paralele. Fornals, okej. Okay. Karaval. Karajal, dobro. Ovde je sad heritage kartica i to je napokon neko novi. 500, kruglo, 5-0-0. Nemamo tu odlično. Chris Smalling, Roma Football Club, prelepo. Evo, napokon nešto što možemo da ubacimo, da uslajdemo. João Mario, okej. Sebastian Coates, dobro. Milinković Savić, lepo. Što nisam dobio njegovu paralelu, brate, a ne ovako. Zašto nije ona jedna što mi fali? A Mohamed Salah, 100 Club, prelepa kartica, prelepa igrač, odlično sve, nemam zamerki, ali imam već jedan ili dva duplikata, nažalost. Kondrobija, okej, okay, mislim da njega imamo, Hummels, ništa posebno, dobijali ga, Migueza, okej. Okay. Marquinhos, dobro, Marquinhosa, nismo toliko često vidjeli posljednje vreme, ali ga svakako imamo, Barella, originalni Pepe. I onda ponovo jedan zaokret, Alcantara, on je malo kao Rezi, ali realno to smo sve davno skupili, kao i Aleksandar Arnolda, kad ga vidim njegov smešak, ovaj nije mi dobro. Julian Alvarez, João Felix, doja, jao majko mila, ljudi, kome treba Messi, javite se, daj Messija za par kesa sličica bilo kojih, znači Messija, match winera, srebrna kartica, match attack, dodajte ga u svoju vitrinu, u svoj orman, stavite u ram. Znači, 8 Messija imam. Kobela, ne smijem da kažem koliko imam. Davide Gea zapravo je dosta redak. Davide Gea je zapravo dosta redak. Izmenio se, ja mislim, nije ili sam ga dobio, ali dosta redak. Laporte, Fabinho. I da vidimo sad, znači, ostale su još ove dve. Nadam se da imam nešto novo. Ruli, 290. Zapravo retka kartica, ali mi fali 291. Zamislite. 266 Almeida i idemo sada, Kevin Holland prvi put, dovidim 443, tako je, Signature Style, 43 mi zapravo fali, 443 Kevin Volant, zapravo druga kartica koju sam dobio, Skip Oliver, Skip, ali njega isto imam, Skipa, tako je, ništa i... Jao, majko, Milan, moguće da je ovoliko loše, brate. Ovo je preloše pakovanje, majke mi. Znači, kupio sam Mega Team, ništa nisam dobio. Ali bukvalno ništa, ni Black, ni Redku, ni bukvalno oče. Ali bukvalno, ovo je za plakanje, majke mi. I ovdje će doći one četiri koje su limited edition, koje svakako guram. Bukvalno sam kupio celo ovu limenku samo zbog ovoga. Mislim, ove kartice su iskreno prelepe. Iskreno su prelepe. Gledajte Van Dijk-a, molim vas. Gledajte vi ovog Van Dijk, prelepo, brutalno, Commander, limited edition, brutalna kartica, brutalna, ali, ne, znači, dao sam 15 evra samo zbog ove četiri. Commander, Ridiger, Commander, Marquinhos, jako je lepa, iskreno, jako je lepa, i Commander, Šule, a, kako on dobro izgleda, brate, njegova je zlatna i presijavati, jel vidite, ala je dobra, brate. Mislim, lepe su stvarno, brate, ali da, ne, neću komentarišati, ajde, okej. Okay. Mislim, ja sad sranje dobio, pa neko koji izvuče onaj potpis, brate, od 300 evra, on će se radovati i reći, ovo je nešto najbolje ikad, ja ga dudlam, brate, ništa, nastavića da ga dudlam, zajedno sa ja i mojih Sergio Regulion, mi će ga dudlamo, ajmo Sergio, Furuhashi, isto ga dudlamo, ja ne mogu da verujem, mogu dobiti ja neki drugi grb, osim Real Sociedad, alo ljudi, Gutierrez, Rodrigo, dudlamo ga zajedno i Savić mi se pridružio da ga dudlamo. Concalves, da li je Concalves zapravo redak? Concalves zapravo nije redak, ali su dve kartice ispred njega izuzetno redke. Zagacini, 359, ne, 358 je redka. Varan, Gorecka, ništa specijalno, da vidimo. Mene održavaju mobile, dobili smo ga prošli put, dugo nam je falio. Ljudi moji, ja ću ubiti, ja samo ove dve dobijam. Isaka i Silvu. Samo Isaka i samo si imam 3 Isaka, 3 Silve. Ja ću se upucati majke, ja ne znam. Ostalo mi je, znači, bukvalno samo jedno pakovanje, ne bi šta da otvorim. Samo još jedno pakovanje mi je ostalo. Samo još jedno jedino. Jedno jedino. Nikad prežaljeno. Jedno jedino. Alcantara. Znači, pazite, ovo je sad kraj. Ovo je sad već lomi. Znači, Alcantara. Manchester City. Dobro, Manchester City, dobro, zaokret. Orzabal, dobro. Filip Max, zapravo, Filip Max 255, imam ga. Bellingham, 7 sam dobio.
Kristensen, ništa, Kristensen, to sve smo pokupili odavno. Kristensen, ništa. Orbana, majke mi, Sporting, dobro, polako. Luis Alberto, zapravo Luis Alberto je ona koja se nalazi pored one koja je retka, tako je, jer je retka 358. Romero, dobro, realno, ovo je lepa kartica Romera, stvarno, Romero je broj 70 i ta mi zapravo fali. Evo, prvi put, posle 200 i nešto evra, dobijem karticu 70 Romera, napokon nešto novo, napokon novo ili odlično. De Paul, ništa, Lampard, legend, Lamparda sam dobio davno. Mislim, ne mogu biti ljut na opakovanje, jer ako neke kartice želim dijamantske paralele, to su grbovi, a upravo sam sad dobio Liverpool dijamantsku paralelu i mogu da se udaram u dupe, otvorio sam sav match attacks, ništa novo dobio nisam. Ajde, lažem da ništa novo dobio nisam, ali bukvalno sam kupio pakovanje, znači 1, 2, 3, 4, 5, mislim, ovo je samo zamena. Čekaj, vidimo, koje stvarno idu u album? 1, 2, 3, 4, 5. Znači, ovo sve košta 20 evra zbog 5 kartica.